Radili smo apsolutno sve vrtiće, skoro i podjednako, cijelog leta smo imali radove, ove godine još više nešto radimo. Mogu da kažem da su sva sredstva iz lokalne samouprave bila i prošle godine, preko 10 miliona je uloženo u kapitalne investicije, ove godine isto imamo znatno velika sredstva. Za ovaj vrtić planiramo, pošto smo prošle godine unutrašnji prostor sredili, podove i zidove, oplemenili i osvežili, kupili nove krevetiće za Crvenkapu. Ove godine smo naručili nov nameštaj za ovaj vrtić. Već imamo igraonicu koju smo dobili, kupili smo farbu, farbamo ogradu u vrtiću. I ove godine bi bilo to za vrtić Crvenkapu, s tim što pridošavamo i dokumentaciju za narednu godinu, planiramo da proširimo vrtić za dve radne sobe, znači dokumentacija je već pri kraju. Prvomajski cvet, već smo napomenuli, imat ćemo radove tokom jula, svih 30 dana. Sređujemo prvi sprat, renoviramo sva kupatila, kanalizacija se radi, dobit ćemo jednu novu radnu sobu i obe kuhinje renoviramo u prvomajskom cvetu. Prvomajski cvet je već dobio pre dva meseca nameštaj skoro za sve grupe šta je bilo najpotrebnije, mislim nameštaj za decu, stolice, stolove, ormare za didaktiku. Ove godine smo naručili još nameštaje i za njih, pošto ćemo tamo da imamo jednu novu vaspitnu grupu, mlađi uzrast. Već su vaspitači ofarbali ogradu, s tim što jedan deo našeg dvorišta je ograđen sa žicom koja nije bezbedna i mislila sam da to sklonimo, kao što i smo isplanirali naravno, i naručili smo drvenu lepu ogradu, tako da ćemo naš objekat da ogradimo i da oplemenimo prostor. Međutim, neće samo to biti za prvomajski cvet, već smo isplanirali i dvorište iza vrtića da oplemenimo sa spravama. Naručili smo sprave za decu.